Samohodni minobacač 2S-41 Drok predstavlja novitet u ruskim oružanim snagama. Vozilo se posebno istaklo tokom izvođenja borbenih dejstava oko Rabotina i Verbovoja, gde je registrovano da je Drok za 30 sekundi mogao da ispali 15 do 17 minobacačkih mina kalibra 82 mm. U toku intenzivne faze bitke zabeleženo je da je jedna dobro uvežbana posada na samohodnom minobacaču 2S-41 Drok na dnevnom nivou u proseku trošila 300 do 500 minobacačkih projektila. Sredstvo je napravljeno na bazi oklopnog vozila Tajfun VDV K4386, veoma je mobilno i opremljeno savremenim sistemom za upravljanje vatrom i komunikacionim blokom opreme. Sličan koncept je izvodljiv i na domaćim višenamenskim oklopnim vozilima Miloš 2, misli se na produženi Miloš. Predsednik Srbije je rekao da će jedan od glavnih zadataka srpske namenske industrije kao glavnog snabdevača Vojske Srbije biti da od sledeće godine pokuša da obim proizvedene krupne artiljerijske municije od kalibra 122 do 155 mm dovede na brojku od 94.000 projektila na godišnjem nivou. On je rekao da popunjenost, odnosno zalihe Vojske Srbije savremenom artiljerijskom i raketnom municijom iznosi nedovoljnih 62% i da je izdao naređenje da popunjenost ide na 100%, a u kasnijoj fazi i na 200%, gde je fokus na snabdevanju srpskih oružanih snaga. Naše oruđe, koje svi traže, a to su modernizovani tenkovi, pasarsi, nore, lazari, našu raketnu artiljeriju Oganj, modularni oganj, tamnava i slično, ne damo nikome, to je za Srbiju, decidan je predsednik. Uvođenje hiperzvučnih raketa Cirkon, interkontinentalnih balističkih raketa Sarmat, veliko pojačanje za rusku vojsku, izjavio je predsednik Srbije. Predsednik Republike Srbije se prilikom obraćanja medijima osvrnuo na pitanje jedne od novinarki da prokomentariše obraćanje predsednika Rusije Putina, koji se nakratko dotakao teme daljeg unapređenja i opremanja ruskih oružanih snaga. Pročitao sam da su potvrdili uvođenje Cirkona u rusku vojsku, kao i da je Sarmat, interkontinentalna balistička raketa, takođe pred uvođenjem, što je veliko ojačanje za ruske oružane snage, izjavio je predsednik Srbije. Vodeći ljudi iz Srpskog ministarstva odbrane i namenske industrije obećali su da će tokom ovog i sledećeg meseca na završna testiranja pred uvođenje u serijsku proizvodnju i naoružanje Vojske Srbije u TOC biti poslani kompletirani modeli kapitalne vojne tehnike koja će biti okosnica opremanja oružanih snaga u vremenskom periodu 2025-2026. godine. Predsednik Republike Srbije je u više navrata ukazao da je jedan od najvažnijih zadataka srpske odbrambene industrije ubrzanje razvojnih projekata i njihova serijska proizvodnja u cilju ispunjenja ambicioznog, ali i vremenski oročenog plana kada je u pitanju dalje narastanje vatrene moći Vojske Srbije. Pojedini mediji su preneli da je na prikazu naoružanja i vojne opreme u Topčideru prikazana automatska puška FN Skar-L, koja je opremljena specijalnim sistemom za upravljanje vatrom koji je namenjen za gađanje minijaturnih bespilotnih letelica. Radi se o dnevno-noćnom nišanu Smash 3000 izraelske proizvodnje koji je namenjen za precizno upravljanje vatrom pri gađanju pokretnih i nepokretnih ciljeva malih gabarita. Posebno se ističe značajno povećanje verovatnoće pogađanja cilja prvim metkom do 250 metara kada je reč o meti veličine čoveka ili 100 metara kada se radi o dronu. Nišan samostalno u odnosu na vrstu cilja i njegovo kretanje proračunava parametre vatre i navodi strelca gde treba da gađa da bi ga pogodio. Njegova cena nije mala i iznosi oko 24.000 američkih dolara po komadu.
Prema ocenama stručnjaka, ovakav vid opreme postaće imperativ u naoružanju jedinica specijalne namene poput 63. ili 72. brigade Vojske Srbije usled sve veće najezde minijaturnih dronova kamikaza. Nastavljena je isporuka modernizovanih lakih prenosivih raketnih sistema 9K-38 Igla-M VTI koju je radio u jedinice trupne PVO Vojske Srbije koji posjeduju savremeni termovizijski indikator cilja tragač koji je uvezan sa radarsko-osmatračkim sredstvima čime se bitno olakšava zahvat cilja i skraćuje kompletan proces dejstva. U kompletu sa ovim sistemima ide i adekvatna varijanta domaćeg višenamenskog vozila NTV koje povećava ukupnu mobilnost trupne PVO.